Majka mi je krila istinu celog života. Saznao sam na njenoj samrti. Zapratite nas i podržite nas kako bismo svakodnevno objavljivali prelepe i emotivne priče. Odrastao sam verujući da moj život nije ništa posebno, da sam običan sin u običnoj porodici. Iako je otac otišao dok sam bio beba, majka je bila moj ceo svet. Davala mi je sve što je imala, ponekad i ono što nije. Nikad nije pričala o prošlosti. Samo bi rekla, neke istine nisu za decu. A onda vreme je učinilo svoje. Ležala je na bolničkom krevetu, tihi monitor, slab puls. Držao sam je za ruku. Tada je izgovorila: Sine, nisam mogla da ti kažem ranije. Tvoj otac nije onaj koga si mislio. On nije otišao. Nije ni znao za tebe. Zaledio sam se. Voljela sam drugog čoveka. Bila sam mlada. Bila je greška. Ali ti nisi bio greška. Suze su joj krenule niz lice. Zvala sam ga, ali nije odgovorio. Nisam znala kako da ti objasnim. Zato sam ćutala. I voljela te duplo da ti ne fali ljubavi. Te noći, posljednji put sam je zagrlio. Nisam rekao ništa. Samo hvala ti. Znam da si dala sve. Znate kako? Nekad istina boli, ali ljubav majke, ona je uvek ispod površine. Pretplatite se za još priča koje dodiruju dušu.